zbog topljenja snega, vodostaj reka u Srbiji su u porastu. Republički hidrometeorološki zavod je izdao žuti hidroalarm na većini reka u centralnom delu naše zemlje, što znači da se očekuje značajno povećanje vodostaja. Velika je Zapadna Morava i njihove pritoke već su na pojedinim mestima se izlile iz svojih korita, a saobraćaj na određenim deonicama je obustavljen. Kakvo je stanje na terenu? Ima li razloga za strah ili ovo uobičajeno stanje stvari? To će nam sada reći Veljko Dimitrijević. On je izvršni direktor za uređenje, korišćenje i zaštitu voda u Srbija vodama. Dobar dan i dobro nam došli. Pa evo, samo malo da vas korigujem. Korigujte me, vi znate svakako ovo me bolje od mene. Ovo je uobičajna situacija. Svake godine u februaru i martu se topi sneg. Dobro, nekad ima većih, nekad manjih količina. Ali generalno trenutno stanje vodostaja je u granicama prosečnih vrednosti za početak februara. Dobro, recite nam, pošto znate situaciju u celoj Srbiji, gde je najgore i gde biste možda mogli da kažete da će vodostaj dodatno porasti i napraviti eventualno neki problem? Gledajte, na svim manjim vodotocima i potocima, posebno na onim koji nisu u sistemu odbrane od poplava, znači gde nisu izgrađene akumulacije odbrambeni nasipi, naglo topljenje snega, pogotovo u februaru i martu, gde su ta kolebanja temperature, imamo i padavine, i kišu, i sneg, može da dođe do destabilizacije terena i pojave bujičnih voda i klizišta. I to je neko prirodno stanje. Mislim, mi posle toga vršimo sanacije terena, a tamo gde imamo izgrađene sisteme za odbranu od poplava, mi sprovodimo odbranu od poplava i tu nemamo neke ekscesne situacije. I vi ste u pravu kada kažete da je to uobičajeno stanje. Međutim, deluje mi da nije baš uobičajeno stanje ova količina snega koja je pala ove zime. Sa druge strane, slične vesti su nam stizale i iz Nemačke i iz Austrije. To sve jesu neki slivovi koji posle dolaze i kod nas. Dakle, kada krene sa nekim ozbiljnim topljenjem snega, a videli smo prethodnog vikenda do ozbiljnih problema je došlo u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, da li i kod nas možemo da očekujemo probleme? Ako pamtite, vi svake godine imate te probleme i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Nemačkoj, i u Austriji. Mislim, u tim gornjim delovima ovaj sliva Save i Dunava se uvek ti problemi pojavljaju. Međutim, ono što je dobra okolnost, da mi na Dunavu i Savi imamo pristojne sisteme zaštite i dobru organizaciju odbrane od poplava i mi smo se do sada nekako s tim problemima borili. Znači, još uvek je daleko od toga da su ugroženi objekti za odbranu od poplava i da je postignut neki stepen koji zahteva uvođenje nekih vanrednih situacija, odnosno vanredne odbrane i vanrednih stanja. Mi smo još uvek na velikom, u stvari skoro u celoj Srbiji, u redovnim uslovima odbrane od poplava. Čak i ne proglašavamo odbranu od poplava se na nekim slabim mestima gde se izvode radovi i tome slično. Koliko smo naučili od svega onoga što nam se dešavalo prethodnih godina? Da li biste rekli da je i stanovništvo, a i vi i vaše kolege, i svi oni koji se brinu i o rekama i o ljudima koji žive u slivovima reka, da smo danas spremni za ono što dolazi svakog proleća? Pa gledajte, mislim, jesmo spremni. Znači, mi smo posle onih poplava 2014. i 2016. Ja mislim da je u velikoj meri promenjen odnos prema uopšte toj delatnosti i prevenciji. Imali smo jedan dugi period gde je neko smislio da tu treba restruktuiranjem praktički ta delatnost da se izuzme. Međutim, sada posle, nažalost, neprijatnih situacija u Obrenovcu i na drugim lokacijama... Šta se pokazalo? Pa pokazalo se da treba održavati sistem. Recimo, samo Srbija vode ima u svom sistemu oko 2000 km odbrambenih nasipa i oko 600.000 hektara sistema za odvodnjavanje. To zahteva svoje održavanje. Je li to održavano sad? Ove godine, prošle godine, značajno je popravljeno stanje održavanja. Ja mislim da ćemo mi ove godine imati sredstva prema sadašnjim planovima, da u potpunosti održavamo po svim standardima objekte za odbranu od poplava. A to u nekom dužem periodu garantuje veću sigurnost. Šta tu nedostaje? Sredstva? Uvek nedostaje sredstva, organizacija, ljudi, sve je to. Mislim, vi znate da je i sektor za vanredne situacije i na lokalnom i na republičkom nivou napredio svoje poslovanje, da su vodoprivredna preduzeća u daleko boljoj situaciji nego što su bila pre 3-4 godine kad su bila pred praktički gašenjem. Sada oni imaju na raspolaganju i sredstva i mehanizaciju i opremu. Mi smo prošle nedelje imali redovne sastanke s obzirom da je
operativni plan za 2019. godinu sada praktički na snazi. Pregledali smo svu mehanizaciju, opreme, ljudstvo, sve je spremno da održi odbrambenu sposobnost sistema onako kako je ona projektovana. Nažalost, postoji i ta činjenica da brojne kuće u slivovima reka su građene tamo gde ne bi trebalo da budu izgrađene. To je sad drugi problem i to je ovaj problem što vi gledate iz Bosne i Hercegovine, iz mnogih delova Evrope gde ljudi grade u nebranjenim područjima. Za njih jedini savjet je da vode računa o sebi i o svojoj imovini i da budu informisani, znači da prate sredstva javnog informisanja i da su u kontaktima sa štabovima koji se bave. Sa lokalnim štabovima. Lokalnim štabovima i na vreme da sklone svoju živinu, stoku, šta imaju imovinu i da sebe sačuvaju. A mi ćemo im u svemu pomoći, posebno u tom delu prevencije, a i u kasnijoj sanaciji. Znači, da sumiramo, za ovo stanje godine situacija je uobičajena. Da, vi ste, pretpostavljam, u stvari sigurna sam, u redovnom kontaktu sa hidrometeorolozima i pratit ćete. Hidrometeorološki zavod već 130 godina, ja mislim, i više radi taj posao. I on je sastavni deo sistema odbrane od poplava. U njihovoj nadležnosti je praćenje hidrometeorološke situacije, najava i prognoza. I za sad mi tu nemamo nikakvih problema. Imamo relativno pouzdano. Da se nadamo da će tako i ostati. Mnogo vam hvala. Hvala najviše što ste bili naš gost.